reci, Neco? Nova tura, nova avantura. Tako je, idemo jako u drugu polusezonu. Kakav dobar, lep jesenji dan. Jeste. Vjerojatno je toplo. Kao da je proleće, samo ove boje pokazuju da je jesen. A ti si izabrao da mi danas idemo pešice po ovom vremenu, malo brinemo o zdravlju. A pošto danas idemo u takvu industriju, da je u suštini beauty industrija, onda da pobegnemo malo iz kola, pošto smo sve do sada išli kolima, da iskoristimo, pošto je ovaj lep prolećno jesenji dan, a i kad već idemo u takvu industriju, da mi budemo u skladu sa tim. Pa dobro, ima smisla. Znači, slutim da idemo u med spa. Idemo u med spa s obzirom da smo na Dedinju, kod naše studentkinje Nine Kovrlije. Sa Ninom imamo svašta nešto lepo da prođemo. Nina je nama već 2 godine na programu. Sad smo došli do ove 3. godine gde bira izborne module, pa ćemo možda popričati malo i o tome šta bi bilo za nju idealno od ovog skupa naših izbornih modula koje će da imamo u narednoj godini. Ali ono što je bitnije i što nju interesuje jeste deo koji se tiče, krenuli smo finansijski konsulting, zajedno sa našom Aleksandrom koja radi sa njom, da vidimo malo kako ide taj deo, a mi sa njom da prođemo ovaj deo organizacije i daljeg razvoja. Nešto što su njene teme o kojima bi voljela da priča jeste sistematizacija generalno u beauty industriji. Koliko sam je razumeo, tu postoji baš dosta nekih specifičnosti beauty industrije i samih zaposlenih koji rade i kako cijela ta industrija posluje. Također ima jedna tema koja je dalje raste, kako ona to vidi, koliko je taj biznis vezan za nju, a koliko možda funkcioniše bez nje. Tako da bi nam to bile neke glavne okosnice koje treba da prođemo sa njom. Dobro. Pa znaš šta, ono što ja recimo o njoj mogu da primetim, to je malo je žena preduzetnica koje su tako rano počele kao ona. To mi je onako, tu bi me isto zanimalo da razumem taj profil i motivatore kako smo mi došli. Ona je, ja mi koliko razumem, skoro 20 godina u tom poslu. Jeste, ona nešto pričala da pre valjda 18. godine i počela ovo da radi, tako da je jako dugo u poslu, razvijala je to malo po malo i sad je došlo do ove 2 lokacije na Dedinju. Mi ćemo danas da idemo prvo u ovu jednu lokaciju, a onda nakon toga ćemo da proštamo da vidimo i drugu. Kakav dan za beauty. Pravi beauty dan. Pravi. Nina. Dobro nam došli. Nina, pa kakve su to promene? Kakva je to promena stylinga? Pa malo. Nova godina stiže pa da budemo spremni. Bravo, kako ti je lepo nova frizura. Si mi dobro. Pa već da hvala. Znači, Neca mi sve vreme pominje, jedva čekam, kaže, da uđem u beauty salon, da vidi šta ima unutra. Pa, izvoli Neco. Znate kako, ja mislim da nam je bolje da se smestimo u Bašticu, jako je lepo vreme, što imamo sreće. Devojke sada rade, imamo puno žena unutra i jako nam je važno da se osjećaju sigurno i da im ne remetimo taj mir. Tako da, ako ste okej sa tim, da vas ugostimo u Baštici. Ja sam okej, nego mi zbog njega žao. Nemamo drugu opciju. Drugi put ćemo se malo bolje organizovati. Doći ćemo van radnog vremena da vidimo kako izgleda. Nemanja je gajio velike nade, ali dobro. Mnogo ti je lep ovaj lokal. Hvala. Da, ova lokacija je stvarno posebna i od prvog trenutka kad sam zapravo došla ovde, sam bila opčinjena mestom i nekako tu je, blizu je, da kažemo, i bulevara, ali nekako ušuškano i imaš osjećaj kao da si negde van. Baš nekako liči na tvoj posao, liči na to čime se ti baviš. Tako je. Jeste, to je jako bitno jer to dode na tom delu experience. Kad dođeš na ovakvo mesto, da brineš o sebi. Pa jeste, nekako mi baš želimo da to cijelo iskustvo klijenata kad dođu, obzirom da svi živimo kako živimo, sve je prebrzo, nemamo vremena za mnogo toga i onda nekako taj moment kada uđeš u salon lepote koji treba da se bavi ne samo izgledom, nego i time kako se osjećaš, mislim da je jako važan taj ambijent i zapravo i prostor gde dolaziš, jer svesni smo svi da su svuda jako veliki problem je saobraćaj, gužva, parking, tako da i taj moment smo nekako uspeli, imali smo zapravo sreće da se ovde nađemo i da imamo čak i svoj parking, da nismo u zoni parkiranja, tako da za sada... Super, a koliko dugo si već ovde?
Ovde smo koleginica Jovana i ja. Mislim da nam je ovo sad 12. godina. Opa, pa dobro, znači to se... Da, brzo proleti, ali zapravo dobro je etablirano, ali ono što mene zanima, i to sam baš pitao Nemanju da li zna, to je koliko ti si jako dugo u ovom poslu i počela si da se baviš, da kažem, ko klinka. Jeste, da. Sa nepunih 18 godina sam otvorila salon. Wow. I to je stvarno, sad kad vratim film, bukvalno ne mogu da verujem da sam i dalje tu. Iz razloga što u trenutku kada sam kretala celu priču, to je bila varijanta gde upisujem faks za biznis i marketing i želim da budem samostalna, da sama finansiram studije i bilo mi je blisko cela priča sa salonom jer moja kuma je imala svoj salon i nekako sam ja uz pomoć nje to pokrenula, zahvaljujući i roditeljima naravno, jer sam imala 17 godina. Tako da je to krenulo kao varijanta u kojoj hoću da se bavim nečim što me interesuje, ali zapravo želim da obezbedim sebi neku nezavisnost. Ali ideja da ti sa 17-18 godina kažeš ja hoću da budem samo održiva i da se izdržavam dok studiram, da ne moram tražim pare od roditelja, da. To je tada, kao što i sada, dosta redak slučaj. A kako bi ukratko moglo da se opiše, na primer, ja i moj biznis, kako sam ja razumela taj biznis pre 17 godina i onda fast forward, šta je to danas? Pa prvo ja to sa 17 godina nisam razumela uopšte kao biznis. Niti sam ja tada imala kao neku ideju gde ja želim zapravo da stignem. Mislim da je ono što me vodilo kroz ceo taj proces jeste kako da budemo bolji. I da kroz sve što smo uvodili od usluga do novih kolega, uvek smo imali tu jednu crtu kako mi možemo ovu uslugu da unapredimo, da našem klijentu damo neku veću vrednost. Jesi mogla da zamisliš, recimo onda, ako si maštala, jesi mogla da zamisliš da će to da izgleda danas ovako kako izgleda? Ili nisi imala predstavu? Pa nisam imala predstavu u kom obliku, ali mogu da kažem da sam imala predstavu u nekoj poziciji, kako bih rekla. U smislu, znala sam da želim da to što radim da bude na maksimalnom nivou. Sad put, kako smo iz Zemuna stigli na Dedinje, bilo je tu više stanica, imala sam ja još neke salone usput koji su bili na Obilićevom vencu, u tržnom centru Stadion i sve su to bili neki moji izleti da ja probam nešto više. Međutim, u tom trenutku sam bila stvarno mlada, to je bilo možda 23-24 godine i zapravo sad kad vratim film, ti izleti nisu uspeli zato što stvarno nisam imala dovoljno znanja o nekim drugim stvarima koje nisu tehničke prirode, a to je organizacija, finansije, kako postaviti procedure, standarde rada. I sad kad vratim film, sve to nekako bila škola, da bih možda sada mogla da kažem da smo na dosta dobrom putu da napravimo posao koji funkcioniše i kada ja nisam tu i da tu postoji jedan veliki broj žena sa kojima ja radim, tim koji svakodnevno napreduje, koji uči neke nove veštine i da nekako rušimo te stereotipe o kozmetičkim salonima, manikirkama i ženama koje rade u toj beauty industriji, jer vrlo često se susrećemo sa tim stereotipom da salon lepote zapravo nije posao, nego da je to neki side job ili ne znam šta. Ali mislim da smo uspeli i nadam se da ćemo i u budućnosti raditi na tome da nekako se saloni lepote shvate kao jedan ozbiljan biznis u kome žene jako vredno rade, trude se, napreduju i stalno nešto novo stavljaju kao izazov. Nema dilema oko toga. To je danas mnogo izvesnije koliko je to rastuća industrija nego što je možda bilo pre 20 godina. To je sada nekako ima i svoje ne jasne obrise, nego ima jasna statistika rasta i tržišta i usluga i ovog. Znaš šta, još me neka stvar zanima ovako na tom uvodnom delu. Jedan najteži trenutak, ako može da se izdvoji sad ljudi koji nisu preduzetnici, oni misle da toga možda ima jedan ili dva, a ne da ih ima stotine.
Ali kad bi mogli da izvedemo jedan neki kao, tad mi je bilo, to mi je bilo najteže. Pa prva stvar iskreno koja mi je pala na pamet jeste delegiranje. Definitivno, meni lično je to bio najveći izazov u kontekstu što kad kreneš kao samostalan igrač i onda kreće posao da se širi i da tim postaje veći, tebi je prosto teško da skapiraš da moraš da obučavaš ljude da bi radili taj deo posla koji si ti do tada radio. I naravno da se tu srećemo svi sa tim, niko to neće raditi kao ja i slično, i jako nam je teško da shvatimo da ne postoji samo jedan način da nešto se završi, nego da postoji više načina i da ta osoba koja treba da bude na određenoj poziciji će uraditi stvari drugačije, ali da će posao opet na kraju biti odrađen u nekom određenom standardu. Tako da delegiranje je nešto što... U stvari kad si to prelomila, onda si počela da rasteš. Da, tako je. Tada sam shvatila da zapravo je neizvodljivo da ja radim sve i na kraju krajeva i da ja ne mogu da radim sve dobro. I da... Da ne treba. I da ne treba. I skoro sam baš na tu temu pročitala jednu bitnu stvar, a to je da mnogi ljudi misle da imaju biznise, a zapravo i su kupili sebi radno mesto. I to je onako jedna velika tema za sve preduzetnike, rekla bih, pogotovo za preduzetnike koji se bave uslugom. I smatram da oko te cijele ideje ima mnogo da se mozga i mnogo da se radi i da je tu zapravo put na kojem sam ja sada, a to je da med spa bude zapravo mesto koje radi samo od sebe, sa svojim standardima, sa svojim protokolima i da ne zavisi ništa od jedne osobe. Mislim, to će biti samo... Pa već smo tu, borimo se, imamo još puno posla, ali smo nekako euforični sa tim nekim novim stvarima koje nam se dešavaju. Zapravo, jedan dan je euforija i jedan dan smo malo, ovako da kažem, u depresiji, ali dobro, šta je to? Dobro. Znači, sad smo na 2 lokacije, imamo, koliko znam, preko 20 zaposlenih. Tako je. I imamo deo koji je uslužni i imamo deo proizvoda koji radite. Tako je, mi smo specijalizovani takođe i za prodaju proizvoda za kućnu negu što se tiče skincare industrije. Tu smo pretežno, da kažem, su zastupljeni brendovi koji se isključivo prodaju u profesionalnoj verziji prodaje, tako da su to brendovi koji se ne mogu naći u nekim drogerijama ili parfumerijama, već samo kroz taj profesionalan pristup gde nam je važno da zapravo saslušamo klijenta, da vidimo koje su njegove potrebe, gde radimo analize kože, konsultacije, ali isto tako ono što je nama važan, taj holistički pristup koji pre svega se odnosi da svakog klijenta gledamo kao individu, ali kao celinu, jer opet u vremenu u kojem živimo važno je da budemo pametni i mudri u svojim nekim odlukama i da na taj način ponudimo klijentu zapravo razumevanje, da razumemo kakav je njegov lifestyle, šta on želi, šta ne želi, šta voli ili šta ne voli. Čekaj, šta bi nam bile danas teme za razgovor? Pa ono što smo u suštini Nina i ja pričali, pa ajde samo da potvrdimo da li smo se svi dobro razumeli, imamo nekoliko različitih tema. Jedna tema nam je da smo krenuli ovaj projekat finansijskog konsultinga sa tobom. Tako je. Naša Aleksandra je kod tebe već bila nekoliko puta i prenela mi je sjajne utiske, čini mi se da baš uživa. Super se zabavljamo. Jeste, deluje mi da baš i ona uživa i drago mi je da i ti. Da prođemo samo taj deo da vidimo da li je tu sve u redu i kako tu funkcionišemo, da li je sve kako treba. Pored toga, neke teme koje Nina htela da obradimo jesu specifičnosti beauty industrije da bismo mogli bolje da razumemo kako bi ovaj biznis mogao dalje da se razvija. Znači dalje rasta, ali u specifičnosti onog što nosi beauty industrija i pored toga imamo deo sistematizacije. Generalno imamo preko 20 devojaka koje rade kod Nine, koje uloge one treba da nose, kako treba to da izgleda, da možemo da pružimo upravo taj experience ovoj ciljnoj grupi o kojoj smo sada pričali. Tako da ako sam ja dobro razumeo, ti me ispravi ako sam negde pogrešio, to bi bila neke okosnice današnje teme. Mislim da su to, da kažem, ključne teme, ali možda bi bilo dobro da se prošetamo do naše lokacije broj 2, koja je par ulica odavde, pa da tamo nastavimo. Ajde da vidimo i tu lokaciju, pa da sedemo da pričamo. Dogovoreno. Pa dobro, ovo je lepa šetnica. Lepa šetnica, da.
Pa evo nam je druga lokacija. Tako je, stigli smo u Šolinu ulicu. Šta smo rekli, Beše, šta radimo ovdje? Ovdje nam je med spa koji se bavi tretmanima lica i tela. Ovdje smo se skoro proširili i na gornji sprat, tako da, hajde da vam pokažem. Hajde da vidimo kako ti izgleda. Mene odmah zanima ko je bio Šola. To moram da pogledam. Ajmo u med spa zonu mjera i opuštanja. Jel mora da Dobar isključimo dan, mobilne? izvolite. Jel ovde mora mobilne da isključimo? Dobar dan. Ja sam Srđan. Branka, drago mi je. Ćao Branka, ja sam Nemanja, drago mi je. Ovdje nam je znači prijem za klijente. Na ovom nivou radimo tretmane lica i tela. Također imamo prodaju, a možda da vas odvedem sad gore na drugi sprat. Može. Super. Nešto ćemo da spremimo i za direktora, da prosto vidi benefite. Sutra ujutro mora da snimi skincare rutinu. Šta bi ja dao Znači, da ja first radim step. ovako mesto, tako... Mirno, opušteno. Jedini izazov je ovdje zapravo ne zaspati dok radiš, jer je tako mirno da bukvalno Da. i Ali kad klijent dođe i zaspi, to je okej. To je super. To volim. To volim. To želim. Ajmo gore, vodim vas. Ajmo. Da krenemo polako na ove teme zbog koje smo u suštini došli. Ja bih krenuo prvo od financija, ajde da vidimo kako to ide sa Aleksandrom. Da, financije su spektakularne, moram da kažem. Sa Alex, s kojim sam krenula savjetovanje ili konsultacije, kako god želimo da zovemo, ide jako dobro, jako je to jedan veliki izazov za nas. Iako do sada smo se trudili da uđemo u koštac sa financijama, ali nismo išli ni blizu ovako detaljno kao što radimo s Aleksandrom. I u isto vreme je jako zanimljivo, ali i izazovno, iz razloga što kad krene da se otvara ta Pandorina kutija, vrlo često smo u trenucima neverice, ajde tako da kažem. Pogotovo čini mi se nekako za tu našu industriju koju, opet kažem, nekad je tako ishvaćena neozbiljno, ali zapravo kad uđeš u srž financija, tek tad vidiš na koliko nivoa tu mora da se razmišlja. Sa jedne strane sam jako srećna što sam ušla u taj proces i zapravo ideja je bila da iz procesa financija izađemo sa nekim jasnim smernicama šta je naš put za dalje, jer smo nekako u posljednje 2-3 godine stvarno imali i veliki rast što se tiče obima posla i svašta nešto smo tu hteli da kažem, sklopimo kao deo biznisa. Međutim, mislim da bismo mogli da donesemo prave odluke za budućnost i šta je to, u kom smjeru želimo da idemo. Financije su tu glavna stvar koju treba zapravo slušati da bi doneli prave odluke. Ma da, vidi tu za rast u stvari nema dileme da je važno da se dovede, da se to skocka i da se dobro razume, jer tu je đavo baš u detaljima. Imaš, ne znam, robu, to je jedna vrsta matematike, usluge, pa različite vrste usluga, to je druga vrsta matematike, pa neki multiplikovani tretmani, da tako kažem, nešto što se sastoji jedan tretman iz više nekih različitih usluga. Znači, to sve mora da bude na kraju logično. Jeste, ono nekako što mislim da, evo, moje lično iskustvo, iako sam mislila da kao posle 17 godina sve ja to znam i držim u malom prstu, međutim, realnost je potpuno drugačija. I nekako bih voljela da se više o tome priča, iz razloga što mislim da mnogim drugim preduzetnicima, a pogotovo ljudima iz naše industrije, bi bilo jako korisno da se pozabave time, jer iz svog ličnog iskustva vidim koliko je tu bilo propusta i koliko je tu bilo zapravo
donošenja odluka isključivo na nivou osjećaja, koji nekad je bio dobar, nekad nije, ali zapravo je bez veze ići tako kao u magli i ne znati šta zapravo radiš, a finansije su tu stvarno ključne, pogotovo što u našoj industriji nekako kao usluga, pričamo o nekim troškovima koji su uvek odokativni i slično, a zapravo kada se uđe u suštinu, sve to može da se izračuna i da zapravo znaš šta je ono šta ti donosi, šta ti možda ne donosi neki profit, što je isto okej ako je komplementarno tom iskustvu koje ti želiš da daš klijentu. Kažu, sve što mogu da izmerim, mogu i da popravim. Tako je. Stvarno je tako. A kad se mrdamo tapkamo u mraku, onda zapravo oni ne znamo gde smo. To je pa i za nas isto. Koliko puta smo se iznenadili nečim kad uđeš u neki detalj nečega šta radiš. To je stvarno neverovatno. I to je u suštini, to se ne završava. Da. Da bi isto razumela, vežba kroz koju sad prolaziš, ona je da ti da uhvatiš neke temeljne ugalne kamenje da postaviš, a onda ide 2 godine kasnije, čekaj, a sad sam se setila ovog dela da ga pogledam. A na kraju lepota finansija je u tome što ti zapravo racionalizuje to što radiš. Mi se svi ložimo, zadovoljan klijent, vidimo da rastemo, rastu nam prihodi, to je sve mnogo važno, ali tipično se preduzetnici se uzbuđuju više time. Onda računaju, pa dobro, ovaj drugi deo bit će valjda nekako. Da, samo od sebe će se reći. Da, i onda dođe, i najčešće se dešava, da dođe kraj godine i da u stvari ti saznaš od tvog knjigovođe kako si ti poslovao. On treba da ti objasni, da ti kaže gde smo. To je baš velika zabluda. Vidi, a mi smo tad već sve kasno, sve gotovo. Kad on tebi dođe u januaru, februaru ili u decembru i kaže, vidi, mi tu niti imaš šta da popraviš, niti oni razumeju u suštini detalje posla. Tako da, super je ta vežba. Ne znam da li da cimnemo Aleks da vidimo. Možemo da vidimo šta i ona kaže. Mislim, ja sam dobio neki info od nje da je i ona jako zadovoljna, da ima dosta posla. I sad u tim fazama razvoja preduzetnika, svi dođete, razvijate biznis, pa dođete jedan trenutak da mora se kaže, ok, ajmo sad to da vodimo na način kako treba. Tako da ajde čujemo šta Aleks kaže, pa ćemo da pređemo na ostale teme koje danas imamo da obradimo. Ćao Aleks, evo nas kod Nine, Nece i ja, pa malo pričamo o tome gde ste, šta ste, pa rekao da te čujemo. Pa ćao, pozdravite Ninu puno. Ćao Aleks. Evo, tu si na speakerfonu si. Odlično, kako ste? Evo, super. O raznim stvarima pričamo, ali samo da sumiramo otprilike s tvoje strane gde smo stigli. Pa sa Ninom smo, boga mi, odlični, lepo napredujemo, evo baš smo se videli ove nedelje, radimo trenutno na analizi profitabilnosti, pripremamo se za budžetiranje za 2026. Napravili neki interni bilans uspeha da Nina može da prati kako to ide po mesecima, tako da na dobrom smo putu da imamo dobre finansijske izveštaje. Super. Hoće biti neke ebide? Pa hoće, ona je bila iznenađena da su dobri rezultati. Dobro, vraćaš Nini osmeh na lice, to je... Da, evo, sad se prvi put nasmejala kad pričamo s njom. Ranije je bila vrlo ozbiljna, ali evo sad je nekako pokazala neki human face kad se govori o finansijama. Biće to sve odlično, zna ona to, samo je malo skeptična, ali dobro. I mnogo ti je lepo ovo radno okruženje, verujem da je ovde jako lepo raditi sa Ninom, baš mi se sviđa ovo okruženje, muzika, miris i sve što je... Ekipa je mnogo lepa, tako da je ambijent fenomenalni, jako inspirativan, moram priznati, to zna i Nina. Hvala Aleks. Super, bravo Aleks, ništa, srce si, hvala ti, idemo mi dalje. Hvala i vama, pozdravljam vas puno. Ćao. Ćao. Pa dobro, da se potrudimo i Srđan i ja da budemo super kao što je Aleksandra. Da krenemo mi na ove naše teme, a to je, ajde malo da razumeli smo sad u ovoj šetnji kako otprilike izgleda ta beauty industrija i koje su sve specifičnosti. Ono što je jedna od glavnih tema jeste radna snaga. Ljudi koji ovde rade. Trenutno je tu preko 20 devojaka, da bismo mogli dalje da rastemo, da se širimo, da planiramo kako to trenutno izgleda i kako taj tim funkcioniše. Imamo nekoga ko možda vodi jedan deo ekipe, imamo nekoga ko brine o ovoj lokaciji, drugoj lokaciji, da razumemo malo kako to funkcioniše, da vidimo šta bi tu bilo možda neka idealna postavka te strukture zaposlenih. Tako je, zapravo ta organizacijna struktura nam je sve vreme izazov.
već neko vreme isprobavamo, da kažem, varijante što se tiče organizacije i menadžerskih pozicija. Za sada na lokaciji na kojoj smo prvo bili imamo menadžera salona, imamo ženu koja se bavi finansijama za obe lokacije, takođe ovde pripremamo Branku za budućeg menadžera lokacije broj 2. Imamo takođe i tim lidere, infopult i kozmetičare, fizioterapeute. Za sada smo još uvek, da kažem, u toj nekoj izgradnji prototipa, ako bih tako mogla da ga nazovem. I tu sam osetila potrebu da se nekako dodatno uključim u celu priču, da bih nekako prošla kroz ceo proces svake pozicije zajedno sa tom osobom, da bismo mogli da iskristališemo jasno i detaljno šta su odgovornosti, šta su KPI-evi za tu poziciju, jer nekako nama je često izazov taj što radimo uslugu, radimo sa ljudima, non stop smo face to face sa klijentima i generalno ta organizacijona struktura samih sastanaka, dogovaranja nam je često izazovna, pogotovo što saloni rade u 2 smene. Tako da imamo izazov sa radnom snagom u svakom smislu, pogotovo u poslednje 2-3 godine. Nekako je tu došlo do nekog shifta što se tiče samih zaposlenih. Tako da je to svakako nešto s čime se onako prilično borimo, pogotovo što moram da naglasim da smo mi salon koji zapošljava isključivo žene koje su majke ili će uskoro to postati. Tako da to je još jedan dodatni izazov naše industrije, pored toga što je stvarno lepo da u okviru firme imamo veliki broj dece i beba, ali sa stanovišta poslovanja to nam vrlo često pravi neki setback. Evo, na primer, prošle godine, čini mi se, u jednom mesecu smo saznali da su 4 koleginice zatrudnele. Tako da svakako da to nam utiče na organizaciju, na procese, ali ono što nam je negde prioritet za budućnost i s tim u vezi smo i počeli da pravimo našu internu platformu MedSpa koja će služiti za procedure i standarde za zaposlene, gde bi oni mogli centralizovano na jednom mestu sa konstantnim update-om da pristupe s tim procedurama i standardima kako bi ta komunikacija zapravo bila olakšana. Dobro, ima tu, ja bih rekao, ima 2 nivoa. Ja bih, da kažem, tragao za 2 nivoa tu. Onaj prvi nivo je kako da zadržim tih svojih ključnih 3, 4, 5 možda ljudi sa kojima ti taj posao možeš da razviješ. Tu je važno njih identifikovati, razumeti šta su njihove potrebe, te njihove potrebe usaglasiti sa onim šta bi moglo njima MedSpa da pruži, da bi oni imali osjećaj da mogu da te prate sledećih 5 godina, 10 godina i da eventualno preuzimaju sve veće odgovornosti u tom sistemu kako on bude rastao. I to je jedan par rukava. Jer oni posle mogu ispod da drže strukturu. Drugi par rukava koji je vrlo važan to su oni koji ulaze unutra organizaciju. A to su, ne znam šta bi sa sobom, ja bi možda tu da uđem, nemam svest o tome, niko mi nije nacrtao šta tu može da bude sa mnom, da to meni može bude profesija, obično se to ni ne usložnjava, u smislu da se kaže, vidi, sad si došao da učiš zanat, a kod nas možeš da stekneš, da postaneš zanatlija. Znači, kad bi to na neki način moglo da se napravi kao neki on the job pripravnički staž koji traje godinu dana ili 3 godine i da taj neko ko je kod tebe završio zanat posle 3 godine, prošao je 1, 2, 3, 4, taj je neki vaš sertifikovan trener. I među njima najbolji ostaju, a oni koji nisu najbolji, oni mogu da idu negde drugde, ali su naučili zanat. Tu je traganje za tim bi moglo da vam pomogne da nemate brzih odliva kod tih ljudi koji su najmlađi, nego da oni razumeju deo procesa kroz koji mora prođu. I treći element tu kod ove, da kažemo, rodne zastupljenosti. To je zanimljivo da u vreme u kome živimo ne možeš da nađeš neke muškarce koji bi tu radili, naročito
što je, da tako kažem, tu neka hormonska fuzija ili već ne znam ja vreme u kome mi živimo, pa mogao bih da zamislim da bi razni profili mogli u tom da se uklope, ne samo žene, nego da možda mogu da rade muškarci. Zavisi, imala uopšte iskustva neka u tom pogledu? Nisam, iskreno, nisam imala zanimljiv za pogled. zapošljavanje muškaraca. Da, Mislim, verujem da će to doći ovde, za sada ne vidim tu mogućnost, u smislu na same oglase za posao i slično, nismo čak ni imali situaciju da nam se javljaju muškarci, pogotovo za ovaj deo beauty-a što se tiče manikira, pedikira i slično. Sad vidjet ćemo šta nam vreme donosi, ali za sada to još uvijek nije aktualno. Da. Koliko mi možemo danas da se oslonimo na te ključne ljude koje je Srđan pomenuo? Koliko si ti uključena svakodnevno u ovaj biznis i koliko u ovom trenutku postoji neka vrsta sistema da ti ljudi mogu da nose? Da li moraš svaki dan da se pojaviš na obe lokacije ili ne moraš? Da li menadžer lokacije može da iznese taj posao? Kako to trenutno funkcioniše? Trenutno je situacija takva da ja ne moram da se pojavim na obe lokacije i definitivno ja sam svoj neki rad sa klijentima dosta smanjila upravo da bih mogla da radim na biznisu, a ne u biznisu. Tako da nekako ovaj period ishvatam kao neki deo tranzicije iskreno, gde određeni ljudi u timu koji su mi jako važni, bez kojih stvarno ne bih mogla da poslujem na ovom nivou i u ovom obimu. Nekako ta tranzicija je vrlo često izazovna i za mene i za njih, jer zapravo mi tek sada postavljamo sve te teze i sva ta pravila i nekog našeg odnosa, izveštavanja i odgovornosti. I definitivno uz financije koje radimo sada, ta organizaciona struktura nam je sada prioritet i ona nam je upravo važna u tom delu zapošljavanja novih ljudi, jer, opet kažem, kod nas u poslu je vrlo često se nekako onako ad hoc. Neko novi dođe, malo mu pokažeš ovo, pokažeš mu ono i krećeš. To jeste veliki problem organizovati se dobro i ne samo izdvojiti vreme, nego zapravo imati jednu mustru kako to se funkcioniše uvek isto i zapravo ideja je doći do tog nivoa gde zapravo ne postoji diskreciono pravo za neke stvari u samom sistemu, a da opet u isto vreme postoji ta neka autentičnost, jer opet mi radimo sa ljudima, radimo sa ženama i moramo da ostavimo prostora za osjećanje te energije, šta nekome treba, ne može sve biti onako u šablonu, ali mislim da te neke vrednosti i neka vizija je nešto što treba da nas nosi na tom putu. Slažem se, pa dobro, tu bi mogli da počnemo u stvari od nekog prvog koraka, da možda u narednoj iteraciji ti i ja sedemo da napravimo, da vidimo kako izgleda trenutno organizacijna struktura, kako izgledaju ti neki ključni opisi i odgovornosti koje ti ljudi nose, pa onda svakako kad dođemo do pisanja strategije i pre te radionice koje bismo imali s ljudima, da Srđan i ja to zajedno pogledamo, damo neke predloge kako bi eventualno mogla da se redizajnira ta struktura, a onda na toj strateškoj radionici da oni budu uključeni u pisanje samog i tog tvog strateškog plana, ali i same vizije, misije i vrednosti koje postoji i koju živite ovde. Pre toga imamo jednu tačku koja se tiče tvojih izbornih modula. Ti si, da kažem, došla u ovu finalnu 3. godinu boljeg biznisa i sad je ideja da izabereš izborne module. Tu treba da vidimo i šta bi bilo najbolje za tebe. Ovaj strateški plan i ova pitanja koje imamo strategije, to jest organizacije i financija o kojima sad pričamo su svakako deo toga. Ono nešto što smo ti ja pomenjali, a što mislim da je zanimljivo, jeste taj customer održavanje odnosa sa klijentima. Mi trenutno nemamo ni jednu poziciju koja je direktno odgovorna za to da brine o klijentima koji dolaze u lokal, zakazuju termine, otkazuju termine i tako dalje. Sigurno je da u dobrom domenu i tehnologija može da pomogne u tome. Mi imamo i taj novi izborni modul koji je tehnologija razvoj biznisa, tako da to možda bude interesantno. Ali najveći deo, u stvari, o kojoj smo mi pričali, jeste booking samih termina. Dosta ljudi zakazuje, otkazuje, kada dolaze, ko ih dočekuje, ko brine o tim ljudima, na koji način, kako dajemo tu dodatu vrednost svim našim kupcima. To bi moglo da bude isto možda interesantno da vidimo kako tehnologija može da prosto ubrza neke procese, a da ne zavise konkretno samo direktno od ljudi da će se u tom trenutku javiti na telefon ili ne. I onda projektovanje kako izgleda ovaj biznis za 5 godina. To je najuzbudljiviji deo. Ti imaš do sada neki godišnji rast. Tako je.
koji je otprilike okvirno šta, na nivou 10%, više od 10% ili? Pa ajde da kažem u poslednjih 4 godine gde bolje mogu da beležim zbog tog samog programa koji koristimo. Svake godine smo imali rast, na primjer između 22. i 23. smo imali rast, ja mislim preko 20%. 2024. je bila su sa nekim malim rastom, 2025. će biti stabilna, ali mislim da je isto jako veliko pitanje, pošto sada smo nekako u eri prodaja, i iako se slažem da sve što negde na kraju dana svi radimo jeste neka vrsta prodaje, to nekad može da bude prodaja ideje, prodaja neke dobre namere takođe, ali ja bih se osvrnula na to da, iako ja sve ove godine imam taj rast, što znači da naša prodaja je, da kažem, na dobrom nivou, bez strukture ona baš nije neki veliki uspeh sam za sebe, jer upravo u ovoj godini su nam se stvari i poklopile i sa financijama i sa ovim što smo ovde, jeste da prodaja bez strukture je jako rizična, jako nestabilna. I rizična da može da se ponovi. Ako ne znam kako sam nešto uradio, pitanje je da li ću znati da to ponovim. Tako je. I opet se vraćamo negde na sam početak, a to je da li ja imam posao ili radno mesto. I mislim da je to izazov sa kojima se mnogi u mojoj industriji bore, iz razloga što, ok, svi imamo problem sa delegiranjem, ali isto tako vrlo često se za sam brand vezuje ličnost, što je izazov sam po sebi, a nekako doći na taj nivo da ti sa svojim brandom garantuješ određeni rezultat ili određene vrednosti. Mislim da u tom grmu leže zec i da je to zapravo najveći izazov u celoj priči, doći do tog nivoa u industriji usluge koja je u isto vreme i zanat, u isto vreme i handmade, a isto tako je posao koji je vremenski ograničen, što nama vrlo često pravi problem u samoj profitabilnosti, jer vi za sat vremena prosto možete da odradite jedan tretman, jedan manikir, jedan tretman lica, nikako ne možete dva. I upravo kad pričamo o prodaji i o tom skaliranju koje nam se non stop nekako nameće, jako je rizično iz razloga što ako ti imaš veliku potražnju, a nisi napravio strukturu koja će da prati tu potražnju, ti si bukvalno na tankom ledu svakog dana. Znaš šta je lepo? Kada ti je posao estetika, dobro, onda i organizacija tog posla mora da bude skockana i estetizovana kako treba. I to je, da kažem, dobra neka mera. Tako da ajde da radimo na tome da ti posao izgleda kao što ti izgleda salon i kao što ti je delatnost kojom se baviš. Tako je. Radujem se. Dobro, ja delim ove utiske sa Srđanom, baš nam je bilo lepo danas sa tobom. Hvala. I nadovezao bi se na ono čega smo počeli, te male pobede. Što si pričala kad si krenula pre 18. da su ti te male pobede te gurale napred. Sad je to malo verovatno drugačija igra nego što je to bilo pre koliko godina, ali te male pobede treba te gure u gore. Mi smo se dogovorili oko narednih koraka, tebi sad sledi ovaj najbitniji deo boljeg biznisa, a to je u stvari ova 3. godina koja nosi sa sobom te izborne module i samo pisanje strategije koju je Srđan pomenuo, a koje će biti bitno za dalje razvoj ljudi i svega o čemu pričamo. Tako da idemo sad polako tim putem i zajedno smo to. Hvala što ste bili danas. Bilo mi je super s vama i vreme nas je poslužilo da možemo lepo i da se prošetamo, tako da vidimo se uskoro. Vidimo se, Mira. Lep dan. Da. Vidi, ja predlažem da se ti posvetiš ovom segmentu koji se zove med, a ja ću ovom koji se zove spa. Dobro ste to podelili. Nema šta, ja ću da zovem Ninu, krećemo po ovome što smo se dogovorili i uključujemo se u narednom koraku, to je to. Može, super. A do tada uživajte u spa. Pa to, važi si, ajde. Vidimo se direktno. Vidimo se, čao. Ćao.